verovatno sad ne bi znao to da isparkiram ovaj, sa onim volanom gde radiš bicep sve vreme. Znači, on jeste tebi stavio neke nove delove, ali tebi je sad, kad ubaciš u prvu, tu ti je treća. Ne znam, rikverc nemoj ni da pokušavaš, ono, izleće sedište. Tu peglicu na kraju me pojeo jagor. Tad sam shvatio, bolje skupiti pare i kupiti kršten auto nego krpiti nešto ako baš ne moraš. Dobrodošli u još jednu epizodu podcasta Auto priče polovnih automobila. Kao što znate, ovaj podcast realizujemo uz pomoć i podršku G-Drive-a. G-Drive je premium gorivo koje nastaje po najvišim tehnološkim standardima, poboljšava performanse vašeg automobila i povećava njegovu snagu štiteći sisteme za gorivo. Gost u ovoj epizodi podcasta je moj prijatelj, kolega, izuzetno duhovit čovek, čovek koji je tu da nam možda ispriča nešto i o smešnijoj strani vožnje. Dakle, stand-up komičar, voditelj, glumac, Srđan Jovanović. Srđane, dobrodošao. Gde si, Makso, prijatelju? Možda je prijatelj teška reč, ali Makso, da, dragi moj. Ovaj, drago mi je što si me našao na sajtu polovniglumci.com ovaj, i drago mi je da sam, zadovoljstvo mi je da sam ovde, da pričam o temi o kojoj malo toga znam. Nema veze, upravo, pazi, svi smo mi nekako učesnici u saobraćaju. Čim izađemo iz kuće, već da li kao pešaci, već 20. Dakle, kao pešaci ili kao vozači ili kao trotineđi ili kao biciklisti ili kao putnici u javnom prevozu. I to, sve sam to prošao. E, pa bio to. Sam sve od toga, sve od nabrojanog. Dakle, može taj stradalni put Srđana Jovanovića od stradanije, od početka. Ovaj, tako je. Šalim se malo, ideja mi je zaista da pričamo malo. Mi smo se zapravo nedavno, dugo se nismo videli, a nedavno smo se videli na jednom zajedničkom posliću i onako popričali smo domaćinski okolima, jer ja kao hirurg koji uvijek kad se pozdravljaju, upoznaju neke ljude, kaže, jel imate slepo crevo, tako ja pitam šta voziš. Da, da. E, to tako je... sam ja onda saznao da kod tebe postoji neki pattern, odnosno da kažem obrazac ponašanja u smislu posjedovanja Forda, što mi je interesantno. A da, dobro, ti si to nekako kao, pričamo o svega dva vozila za redom, jel? Pa da dobro, sam promenio Forda. Ali nekako mi se javlja, ok, čuću šta si vozio pre toga, ali... Ti bi već dijagnozu postavio. Pa ne bi postavio dijagnozu, nego kao... Da mažem moguće... nešto pa da me prođe Ford, jel to? Ne, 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 vidi, nemam ništa protiv Forda, sam sam postavio. Možemo, prosti, nije Fiat, šalim se. Neko je ideja da kao šare malo, život je jedan. E, jeste, ali je majstor vredan. Aha. Znaš, ja sam, ovaj, da kažem, iskusan po tom pitanju. Pa recimo imam dosta drugara koji voze Toyota, meni se Toyota dopadala i onda sam razmišljala, a Toyota, i pitam nekoliko njih koji voze već po 15-20 godina Toyotu, jel imaš dobrog majstora? Nemam. Kako bre nemaš? Pa nemam, imam ovog, pa je on otišao, ovaj otputo, ovaj ne, ovaj nema vremena, ovaj, aha. Ja imam dobrog majstora Ford RSD, ajde malo da ih izreklamiram, u Pinosavi, Ford of Service. Bio sam tamo. Čuveni Gagi, e. A prvi, to su zapravo dva brata. To su dva brata, Gagi i Radenko. Tako, i Radenko mi je prošli put zamerio. Ako budu gledali ovo ili slušali, samo da ih pozdravim, ja sam onaj, sećate se ono na interkuleru, ona S-o na cev, pa sam bio nekoliko puta, ali stvarno ima, i ne, ozbiljno ima nekih kvarova koji samo otprilike kao oni umeju da poprave. Ako zaista su, ono, evo da ih pohvalim i do kraja, već godinama idem kod njih, profesionalni, znači to pričamo, naš, ljudi zamišljaju kao neki majstor, pa sad oni brat nešto čeprkaju, ne, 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 to je sedam onih slotova, to su majstori, to je znači prijemno odeljenje, čekaonica, kafica, imaš Stoni futbal dok ti popravljaju kola. E vidiš, ti sad pričaš o ovoj kasnoj fazi, a tamo kad su krenuli da se šire, ja sam prodao Forda, ne, nisu se proširili zbog mene, ali glavni problem... To je kvaruma bilo da se... Još dobro. Jedan ovakav izgradit ćemo. To je to, kao, čekaj, su digli krov. Elem, ovo ja ću da kažem, da jedini problem sa tim servisom sam imao, ne sa servisom, nego sa lokacijom. Šta da radim u Pinosavi? Kažem, to je sad... Pinosava Duomo ili Pinosava Downtown nije toliko da. Zabavna kao bilo što drugo. Da ti kažem, ovaj, za dobro majstora... Sad ima Stoni futbol. A? Sad ima Stoni imaš futbol. Stoni futbol i imaš ovaj, prosto, znaš, ja kad odem pa servis taj neki u zakazano vreme, to znam da ću sat i po dva sačekati tu, igrati se sa psima, ovaj, pričati s nekim ljudima, tako da okej, okay, to vidi. I onda kad izađem odatle, bezbedan sam. Znači, taj deo mi je najbitniji, vozim ono, porodicu, pa ne bih baš... Znači, ima neki majstor, tu mi je blizu, u kraju. Imao sam i tih majstora. Znači, onda sam bežeći od takvih majstora, a Forda sam uzeo Focusa dvojku, 2011. tada novog, istero ga iz salona Fordovog. I mogu ti reći, ja sam prezadovoljan. Znači, ono što me oduševilo, evo, pre toga sam, gledao sam Toyotu, baš Corolla Verso. I vraćen s leasinga, znamo poreklo, sve fenomenalno, međutim, ispostavi se da je ta Corolla 2.2.
ili nešto preko 2000 kubika. Da, da, 2.2 dizel, čuveni njihov D4D i zapravo to je, ja sam nekoliko puta i snimao videe u našim testovima gde vozilo ima 2500 kubika ili 2.2, kažem, uštedite, nemojte da popijete baš svaki dan kafu u kafiću i imaćete za registraciju, vozit ćete se kao čovjek. Mi zbog tog cenovnog opsega kod naše registracije smo ostali uskraćeni za neke dobre motore, recimo. I u tom momentu je meni, kako su mi predočili, razlika u registraciji je bila, ne znam, za do 2000, ne znam, 250 evra maksimum, a ovde 500. 500. Da. Čekaj, majko mu sad svake godine, znaš koliko kafe bi morao da popijem da bi se to isplatilo. I ja odustanem i moja drugarica, koja me povezala, ona radi u Porsche leasingu, pa me spojila, kao imamo vraćena Toyota, znamo poreklo, sve super, i ja rekao, ja ništa od ovoga. E, kaže, imamo u Fordu, imaš popust, ajde odemo, ma kakav Ford, pomislih ja u tom momentu. Mali mi je to auto, ma ne, ne Fiesta, Fordić, dođem da vidim, 1.6 benzinac, pogledam gepek, pristojna veličina. Ima punu gumu rezervnu, nije čopavac, nije servis kit za reparaciju. Rekao, dobro, ali sviđa mi se i Škoda Yeti, onaj džipasti. Idemo mi u istoj ulici na Novom Beogradu, Milutina Milanković, ajmo do Škode. Što se nisi javio, ja sam porad, mislim, blizu sam. Ali nisam znao, još da sam znao za neke. Međutim, ljubazni prodavac u Škodi pokazuje mi Yetija. Rekao, dobro, sve to fino, pogledam, gepek nema, rekao, da je guma rezervna. A nemate, kaže, imate servis za reparaciju. Šta mu dođe u servis za reparaciju? Lepak. Rekao, šta da duvam lepak dok ne dođe vulkanizer da me... Ne, ne, kao to za... Kao šta, ako pukne guma i to se dešavalo, pa, na, nemate, ali možete da stavite, ali da je stavim u gepek, smanjujem gepek. I onda rečenica koja mi je bila ključna, kaže, naravno, sad ako kupite auto, dobijate auto za, ne znam, 5 meseci. Hvala vam. Prijatno doviđenja. Ford Focus. I onda sam prvih 5 godina dok je bio kasko, leasing i ostalo, održavao kod njih, posle toga još 1 godinu dana kod njih, i prešao onda kao ko bi bio dobar majstor, raspitam se malo, kaki, odnosno Ford RSD, odem i od tada, evo sad sam C Max Grand ispazario 2017. godište, porodični sa onim vratima kao u kombiju kliznim, da, da, da. Što me posebno raduje, i taljigam sad sa tim velikim automobilom, tako da sam jako zadovoljan Fordom. Naravno, ima bi, vozio bi ja i Volkswagena, Mercedesa, Bembaru. Ne kažem, nismo mi ovde neki... Tako je. Nismo mi ovde neki autošovinisti. O Japancima da ne pričam. Pa to, ali šta hoću da kažem. Dakle, ovde si se opredelio da ostaneš u istom brendu upravo zbog toga što si zadovoljan uslugom svog majstora i ne brineš. Prvo sam zadovoljan i brendom. Da, da. Znači, za mene je Ford kvalitetno vozilo, možda sam ja skroman. Nemam ništa, što mi ne dadoše posle ovakve reklame, čuče da mi daju neki auto, ali dobro, stojim iza toga da je to kvalitetan auto, sa Focusom sam prešao od 2011. 220 i nešto hiljada kilometara, nemam nešto za šta bih se zakačio, znaš, ne valja mu, nije sve super, a ovaj sad 2.0 dizel, lađa za putovanje, burazeru. Deca se osjećaju, znači ja sam kao vozač busa sada po drugom. Još. Dakle, zadovoljstvo u Focusu. Ako mogu da kažem. Zadovoljstvo u Focusu. Dobro, i oni imaju vrlo jednu zanimljivu, ja to uvek ponavljam kao papagaj kad god testiramo nekog Forda, imaju vrlo zanimljiv odziv na volanu, zato što se vozi jako precizno. Tako je. I nekako osjetiš, ja ovo je vozački automobil. Tako je. I tu si zadovoljan. Focus pogotovo, evo sad mogu da poredim C Max Grandi i Focus, kad sednem u Focusa, to mi je sad kao u karting da sam seo. Ova ima i visinu i sve, ali je živahan. Znači, nije ni po gradu, očekivao sam, glomazno je to, znaš, on je malo manji od S Maxa, tek onaj Galaxy, recimo, to mogu da zamislim, to je baš... Staviš samo od nemačke tablice i palac Turske. Kada se zoni. A reci mi samo koji menjač imaš u Grandu, u C Maxu? Manuelni šestostepeni. Rekli bi pametni izbor, zato što taj automatik koji su imali, onako znao je da se... Da se pokaže kao loš. Dobro, vidiš što kaže moj majstor, osetljiv. Zavisi kako ga održavaš. I znači, to je isto pitanje, jeste osetljiv, sve razumem, i bio je čak u ponudi jedan automatik i ovaj nekako, razmišljao sam prvo automatik, ali rekao, draže mi je, navikao sam da šaltam brzine, tako da, super. Lepo. Dobro, to smo pokrili, dakle. Da. Dakle, bez mog autošovinizma, zarazumeli smo zašto voziš. A šta ti, šta je, ka čemu ti naginješ, šta bi ti rekao to, da sam rekao vozim to i to, ti bi rekao je bravo, to je to. Pa ne, ja imam običaj, vrlo nezahvalna pozicija, dakle da ja kažem, a treba da objektivno testiram dosta nekih automobila, da kažem, ja sam mečkar i kao samo zvezda. Dobro, vidi, u redu.
A to je brend koji preferiram. Što kažu, auto s nišanom. Auto s nišanom i to, hoću kažem, jednog dana bih voleo da kupim S-klasu. Da ne bude kao ona knjiga Karuđer koji je prodao svoj Ferrari, da bude voditelj koji je kupio svoj Mercedes. To je to, ali to da bude tvoja autobiografija. Vidi, ne bi se ja žalio da mi sad daš jedan Mercedes da ga vozim, sigurno ne bi bio u fazonu šta je bre ovo, kakav krš. Tako da nemam za tebe neku preporuku, čovjek treba da vozi ono što može da kupi. I što može da održava, vrlo važno. Ima onaj stari vic, ja sam ga pominjao i u razgibavanju, mislim da sam ga pričao, kako se zove, u stvari dva su vica koja se meni dramaturški nadovezuje kad Crnogorac moj dođe kući, kupio je novog džipa Mercedesa i pita ga majka, gdje si džipa kupio, nesrećo, pogledaj kuću, krov nam prokišnjava, fasada otpada, a da majko, nećemo vikend u Budvu kućom ići. A drugi je, u mojoj verziji, taj isti Crnogorac završio je kod Svetog Petra, razumeš? I ono volan oko vrata, kaže, dobro, šta je saobraćajka bila, očigledno. Ne, slušaj, da ti rečem, kupio sam novog džipa Mercedes, razumiješ, full oprema, koža, klima, ima, dobro, skrati, jel saobraćajka, ne, no sam od gladi umro. Znači, možeš da održavaš auto, to kupi i vozi. Dobro, ja sam više puta na ovom mestu rekao, tužno kad vidiš neki skup automobil koji je neko kupio, verovatno neke rate, i onda baciš pogled ovako na semaforu na gume i vidiš da su one čelesto, znaš, da je to zapravo para za gume. Nemamo jer su gume kod tih velikih, pogotovo SUV vozila, izuzetno značajna stavka, jer to je velika dimenzija i tako dalje. Ne samo to, nego su sada, pošto sam imao to zadovoljstvo da kupujem nove letnje gume, znači cene su otišle... Prijatelju, auto je ništa naspram guma. Znači to ako kupuju, još ako je nešto više od 17-ice, razumeš, Bogu hvala, ja sam na 16-ici, prijatelju, to su cene, imam dobrog vulkanizera, 15 godina već s njim sarađujem, on kad mi je rekao koje su cene, ja kažem, ne premium, nego ovo nešto, ne, prijatelju, to za premium kredit da uzmeš. Znači... pričali smo ovde, imali smo epizodu, baš smo pričali o internet prodaji guma, imali smo ovde kolegu iz Subotice, ovo je Milenka s kojim smo pričali o tome kako naši ljudi kupuju gume. 78%, ako sam dobro zapamtio procenat, 78% građana, odnosno korisnika, barem preko IPG-a, kupuje budget gume, dakle kupuju one najjeftinije. Ja razumem da je nekad i to ove rješenje, zapravo uvijek je rješenje ako može nova guma, zašto postoje i polovni da se kupe. Ja pričam o novim gumama. Ali generalno to što pominješ jesu cene koje su otišle, sve je otišlo. Dolazimo do trenutka, počeli smo pričamo dakle, i o gumama i o tome šta se vozi, kako se vozi. Pitaću te šta si prvo vozio, tu očekujem neke zanimljive anegdote i neke, ajde kažem, najčudnije puteve i najčudnije vozila. Ne vozila. Pitajte šta je jeo, taj jeo šta je hteo. Prosto dolazim do trenutka gde planiram da te pitam jedno posebno pitanje, to je Stella Artois 00 pitanje. Verujem da znaš da se Stella Artois 00 pojavila na našem tržištu i to jeste dobar način da odgovorno uživamo ukoliko volimo da pijemo pivo, zato što je to u istom trenutku, dakle, i pivo i nešto sa čime možemo da sednemo za volan. Dakle, to me sada dovodi do tog Stella Artois 00 pitanja, to je šta za tebe znači bezbednost u vožnji, odnosno kako ti vodiš računa o sebi i drugima kada pričamo o saobraćaju? Pa vidi, ja se sećam svog prvog časa vožnje u auto kući kuma našeg, porodičnog, Rajka. Kako se to zove, kuma našeg? Kuma našeg, autoškola kuma našeg. Rajko Jovanović, kum, on mi je prvo rekao, vidi kume, svaki put kad sedneš za volan, ti si jednom nogom u grobu. To je dosta onako hardcore reći nekome koji ima 20 godina u tom momentu, ali je bio u pravu. Znači, ti kad savladaš samu vožnju, moraš da paziš na druge učesnike u saobraćaju. Znači, to je taj moment koji iskustvo donosi. E sad, kako se vozim po ograničenjima, znači ne divljam. Uvek gledam, aha, ovde je stop, sačekaj, pogledaj, znači širom otvorenih očiju, uvek vezan u ispravnim kolima, trudim se, dakle, naravno desilo mi se, alternator mi je otišao pre 2 meseca u sred vožnje, ajde, to se dešava, nije stvar bezbednosti, ali s obzirom da vozim decu, porodicu, onda uvek razmišljam da to bude, nisam ni imao, Bogu hvala, do sad nekih čukanja silnih. Da, i to je uglavnom bilo da su mene negde čuknuli. Znači, da to pijan, ne vozim i ostalo. U to ime... imao sam čekaj, još jedno... Ispričaj slobodno, nego ja samo da ti poklonim ovu čašu. Prazna čaša na mom stolu. Dobro, hvala lepo. Stella Artois 00 čaša jako da možeš lepo. Odgovorno da uživaš. To mogu da ponesem sa sobom. Apsolutno. Hvala, to, hvala. Bili smo, to je 2006. recimo u Švajcarskoj. U tom momentu ovde
pa i vezivanje je bilo kao samo za slabiće, znaš, kao da se vezuješ, da pališ svetla noće, si ti normalan, znaš, budi muško. I, ovaj, i vozimo se autoputem i ja pitam tu ženu koja nas je vozila, čekaj ovde, što voziš ono, jak ti auto, na autoputu smo, dajmo malo po gasu. Ne, ne, kaže, ovde u ovom delu je ograničenje, ne znam, 80 iz nekog razloga. Ja sedim na zadnjem sedištu, na zadnjoj klupi, nisam vezan. I ona mi je rekla, veži se, maka, da se vezujem, ne, ne vezujemo se ni napred. Mlada policajka zaustavlja i gospodinu u glavonji pozadi meni piše kaznu. Moja prva reakcija, mlad, lud, neiskusan, kažem, daj bre da je damo 10 franaka, ćuti bre! Posle mi objasne, ti da si njoj ponudio mito. Procedura. Ostao bi u Švajcarskoj još dve nedelje. Ja bi se sad vratio i ovde natucao srpski jezik, ti bi pitao, pa kako, jako lijepo, ja, sehr schön, ove, ne bi baš bilo, ne bi baš bilo prijatno. Da mi objašnjava, kod njih je sve bilo već tada, jel, da. Vrlo strogo, nema tu prostora, kako crno podmićivanje. Tad sam naučio, znači to mani, to, ako si kriv, prihvati krivicu, odrobija i plati šta imaš, nauči lekciju i ne ponavljaj greške. Meni se jednom desilo u Beču, dakle, potpuno blesava situacija, ali skraćeno je na znaku, piše od kada do kada je dozvoljeno parkiranje. Mm-hmm. Vikend je neki bio, ima tome dosta godina, ja sam otišao sa porodicom i parkirao, pretpostavivši da ne mogu tu da parkiram, ali nešto, Montag, Freitag, od tad do tad može, valjda vikendom je fraj. I ja tu parkirao auto i ovaj, mladi neiskusan, to mi je bio jedan od prvih puteva ovaj, do Beča i uopšte boravak u Beču. I kako smo mi tu potrošili naša tri dana, ja taj treći dan da uzmem, ja taj moj auto da dođem, pojavljuju se odmah. Dvojica, guten tag, ja njima reč, oni meni reč. Kaže, niste smeli ovde parkirati, rekao, pretpostavio sam, ali ih nih špreche, Deutsch, keine, ne znam ja to. Nih schießen, 200 partizan schlafen kukuruz, krato puntefe. Ovo naši neki ljudi. Ja kažem, ovaj, i kaže, znate, kazna je 64 evra. I ja poučen iskustvom, ovaj, dugogodišnjim životom u ovoj zemlji, kažem, da, možemo se dogovoriti. Kažem, da li postoji način da se nešto dogovorimo? A oni kažu, možemo da se dogovorimo da zovemo pauk. Pa da bude 250 evra. Ja kažem, dobro. Auf Wiedersehen. Ja dam 70, oni vrate 6. Hvala, doviđenja. Ti mu ostavi 6, kažeš, pička iz društva. nisam, ali otprilike... A on na odlasku kaže, hvala zemljače. Hvala zemljače, to. Ali bila ta jedna situacija, znaš, prosto, mi smo nekako navikli da ovde postoje zakoni, postoje propisi. Ti njima tražio neka dokumenta da vidiš da li su oni pravi organi reda, da te nije uradio neko. Bili su pravi, sve, a gde je pečat, sve je bilo. Da, znači, sve, da. I sve paragon blok, sve je bilo po PS-u. Da li i priznanicu, znači. Da li i priznanicu. Nego sam samo tako da kažem, znaš, mi smo nekako navikli, mi ovdje imamo propise zakone, međutim, pošto smo svedoci da neke stvari, pa možda i ne moraju da se primenjuju, ili da je prosto nešto mnogo široko rasprostranjena pojava, u fazonu smo, neće da vidi. Znaš, ma nek, ben veze, ko si tu, ali, si tu imali mujo. Moj zaključak je, nakon mojih putešestvija širom planete, ovaj, da su ljudi svuda isti, manje više, a da su zakoni i sprovođenje tih zakona ono što njih drži u nekoj normali. Znači, ja ne mislim da ovi koji žive u Švajcarskoj su kulturniji od nas. Njih su naučili tako što vidi, baciš papirić, stigne ti kazna 200 evra. Stigne ti papirić 2. A? Ti baciš papir i stigne tebi papirić. Ja njima reč, oni meni reč. E, upravo to. Znači, moraš da paziš i da to đubre razvrstavaš i da to, aha. Znači, naučili ste, nisu oni ništa. I na kraju krajeva, ljudi s ovih prostora, kad odu u takve neke uređene zemlje, on će možda prvih metar dana da pokušava da sprovede svoje, pa kad stignu kazne. Znači, sećam se jednog našeg zemljaka, negde u Švajcarskoj isto, posle nekog nastupa, priča kako je kupio novo auto, nešto besno, i kaže, ma idem sutra da ga izvezem za 500 franaka. Šta reku znači da ga izvezeš za gorivo? Ne, nego je kazna za prekoračenje brzine 500 franaka. Pa kaže, moram da dam gas, je kupio je. Kažem, ti svesno ćeš sada da, pa kaže, nemam. Samo da probam. Da proba, razumiješ. Kaže, imaš neke staze, plati, sad zezali smo se, ne znam da li je bio ozbiljan, ovaj, ali hoću ti kažem, on zna šta je posledica, šta je toga, pa okej, okay, ako si spreman da rizikuješ, možda će sutra da ti kažu, vidi druže, ovo ti je drugi prekršaj, oduzimamo ti dozvolu na 2 godine. Nemoj dozvolu, seci ruku, ali dozvolu ne diraj. Tako je, pa postoji nešto što se zove idioten test u Nemačkoj, ako ponavljaš neku stvar ili uradiš nešto što je potpuno van pameti, u smislu, da li sad govorimo o prolaska kroz crveno ili nekoj ovaj šule coni, što bi rekli u zoni škole, ovaj, onda te pošalju da vide da li sve okej sa tobom. Tako je. Zašto znači, to niko pametan ne bi uradio. Ni da te rebnemo za pare, nema smisla, ti si druže za posmatranje, ne možeš da upravljaš
Pa da vidimo šta je i kako je. Ja sam to čak sam čuo jednu anegdotu da je čovjek radio polukružno negdje gdje mu je bilo zgodnije, ovaj, zato što da pokupi dete škole, Nemačka mislim da je u pitanju, kao pa tu je, nema veze. I nema nigdje, nije vidio kameru, međutim bio je opažen. I onda je bio kažnjen jednom, pa je bio kažnjen i drugi put, ali su ga tada pozvali i pitali ga, čekajte, zašto vi ovo radite? Kaže, pa tu mi je, kaže, znači vi ovo svesno radite. Da, da. I onda je morao da ide na idioten test da vide da li je sve ok sa njim. Tako je. Jer vidi, uvek se, recimo, taj deo mi isto nije jasan u saobraćaju. Pa znam, ali tu mi je bliže. Znači, u kolima si, ne kisneš, nije mećava. Znači, ti to radiš zato što te mrzi da obiđeš ovu zgradu ili ne znam koliko još, 200, 300 metara, 3 minuta duže, pa tu moram da... Pa ne možeš tu, druže. Ili jao, kasnije sam, nisi krenuo na vreme. I magično dugme, ono, sva četiri parkiraš gde hoćeš. Tako je, ja sam pre jedan video na Twitteru neko okačio, čovjek je stao, tu ako nema šest kamera, nema ni jedna. Ugao Zdravka Čelara i Cvićeve. Tu je ona trafika, da, kao što znamo, i kad se skrene desno u Cvićevu, tu je bilo nezgodno, tu je autobuska stanica. Auto na sva četiri, samo nešto da... Da, da. Samo da. Moment. Uvodimo se lagano u jedan deo priče koji sam teo prosto s ovom da razradim, a da smo ga načeli ovaj dobrano, to je šta bi to bila smešna strana vožnje. Pa da se setiš i neke anegdote, ovaj, šta je najsmešnije što ti se desilo, pa ćemo onda da vidimo šta je najsmešnije što si vozio. Pa da, e, to je možda bolje pitanje šta je najsmešnije. Ako ćeš krenuti odatle? Najsmešnije, moja vozačka karijera je krenula, dobio sam od ujaka na poklon peglicu. Lepo. Za mlađe gledalce i slušalce, Fiat 126P. Tako je, to je češki, je li tako? Ne, poljska. Poljska, poljski Porsche, poljski. Tako su je zvali. Ovaj, peglica, žuta, little yellow chili iron, ovaj, moja peglica, koja je, peglica, kao što ti znaš, verovatno, ima zadnju vuču. Tako je, i ima vazdušno hlađenje. Moja porodica imala i crvenu sa vazdušnim hlađenjem i u jednom momentu, pošto je bila neka prelaza varijanta, pojavila se i sa vodenim hlađenjem, koje malo samo drugačije izgleda pozadi, malo drugačiji branik. Ja sam inače na peglici sam naučio maltene da vozim. E, ja sam naučio ovaj, dosta toga, ne da vozim, ali učio sam vožnju na jugu, sam polagao, verovatno sad ne bi znao to da isparkiram ovaj, sa onim volanom gde radiš bicep sve vreme, znaš, i okrećeš. E, onda sam seo u peglicu, kojoj je dosta toga falilo u samom startu, ali poklonu se u motor ne gleda, što se kaže. E, onda je moj pokojni otac rekao, imam ja majstora, on je meni mog keca pre 20 godina, ne znam, nešto sredio, dobro. Čekaj, ali iz ovoga sad izlačujem zaključak da sa peglicom nešto nije bilo skoro u redu. Okej, u poklonu se zube ne gleda, tako je. Motor, a pomenuo se zadnju vuču. Dakle, ona nešto nije bila ispravna, šta? Ovaj, zadnja vuča je meni bila interesantna zbog načina vožnje, ali ovaj, na peglici, koliko se sećam, tome sad ima 22-23 godine sigurno, nije menjač, je nešto bio neispravan, ispadao iz brzine, nešto od toga je bilo. Uglavnom, odemo mi kod tog Ćaletovog majstora, koji u tom momentu ima 124,5 godine, ima neke obrve koje mu kao šnauceru šiške prekrivaju, ima nekog pomoćnika i deluju kao dva goluma, goblina, ovaj, koje u nekom polumraku, znači ne bi im ostavio nacrtanu, ono, nacrtani trotinet, a ne auto. Tad si odlučio da postaneš glumac, vidi kako se ove ljudi lepo maskiraju. E, da, bio sam u fazonu, dali sam u scenografiji nekog filma, ono, sve se smeju, kao, zvaćemo te mi, a moj Ćale, kao da smo kod najvećih stručnjaka došli. I, ovaj, i sad zove on posle 5 dana i šalje mi spisak delova koje ja treba da kupim. Prijatelju, to znači da odeš u Ikeu, sastaviš ceo auto s tolkim spiskom. Znači, ne, ništa ti ne fali. Kupim ja te delove, odnesem ja njemu, on to nešto, znači auto je bio kod njega, ne znam, 3 nedelje. Očekivao sam kad sednem u auto, seo sam u auto, jedva sam do kuće došao. Onda me Ćale ovaj, zadržavao da ne odem da objasnim tom majstoru nešto u vezi mog seksualnog života i njegove majke. Ovaj, uglavnom, nađem konačno posle te peripetije, tu je bio majstor, samo je peglice radio kod Dušanovačkog mosta, Lepi Ljuba čuveni. Dobro. Odem kod Lepog Ljube, ostavim auto, peglicu, zove me posle 2 sata, kaže, čuvena rečenica, druže, ko je tebi uradio, dođi, molim te da vidiš, da ti pokažem. Sad on, otprilike parafraziram, ali kaže, on jeste tebi stavio neke nove delove, ali tebi je sad, kad ubaciš u prvu, tu ti je treća. Ne znam, rikverc, nemoj ni da pokušavaš, ono, izleće sedište.
namestio sve i ja sam, boga mi, jedno 6-7 meseci, godinu dana uživao u vožnji, krstarenju, peglicom. Tu me izdala i Sajla za gas, pa sam išao, Boban Sajla. E, to mi je neko rekao, pa što nisi... Pa kažem, druže, ja nisam studirao mašinstvo, znači da vežem, pa da rukom dajem, da pritiskam, kako? Meni se to desilo, ali zato što ja kad sam bio mali, ja sam gledao malo Majstor Rileta. Aha. Mirko Alvirović, kad je to radio na RTS-u u okviru onih programa pre nego što je nastao sat, bio je Majstor Rile. Majstor Rile koji je stalno pričao, ako je živ, pozdravljam ga ovom prilikom, verovatno jeste, Majstor Rile koji je stalno, zašto treba da imate najlon čarapu u svom autu i onda, znači ako ti pukne kaiš i tako dalje. Ja sam, meni na Bubi, 1200 Jugoslovenki, je pukla sajla gasa. I ja sam uz onaj, zapak treger, onaj, ono gurtu, dovezo to. Jednom, nisam siguran da smo stavili original, to jest da smo stavili neko drugo, još jedan put je pukla kasnije, pa sam ja to zaglavio sa šibicom. Prosto, one motore prilično jednostavno i to je lako dostupno. Jeste, kažu ja sam da. Dao gas i vozio s vremena na visokoj turi, ali sam se dovezo do kuće. Čekaj, sad zamisli da vidiš neko koji ide turira na semaforu. Šta turiraš? Ajde se trkam. Malo čudno. I, uglavnom, tu peglicu na kraju me pojeo jaguar. Da, znam kako zvuči. Bili smo u koloni Hilandarska ulica, gospođa je uzela jaguara od nekog svog kuma, poznanika, prijatelja, jaguar je automatik, u koloni smo, ona iza mene i umesto kočnicu gospođa gas i utera mi zadnju tablicu u kasetu. Ja sam pukim čudom, malo me vrat boleo i ostalo. Ali to je bio... A ovo što imam na leđima... A ovo što imam... Ovo je Panasonicova ruka, on imao... kako se zove, izašao sam prilično nepovređen i to je... posle toga peglica je otišla u istoriju i onda sam seo, opet sam dobio od istog ujaka Peugeota... Sve na P. Sve na P, čoveče. To je bila faza... Se uvijek zove Peđe. Ne, nije, Žarko. Aha, uglavnom, znači na Ž. Dobijem Peugeot... Koji je to model? U tom momentu je bio star isto nešto 20 godina, ali to je neki 305, 200, nije 205, veliki limuzina i moj ono... Možda 405 ili 406. Ne, 406 slagač, je već. Njega sam jako kratko vozio. Znači, to je bilo, sećam se, svirao sam u nekom reggae bandu Smoking Soul, išli smo, imali smo ulaznice, svirali smo na Exitu, imali smo ulaznice i kao idemo sva 4 dana. E sad... Iz nekog razloga zašto nismo ostali da spavamo, nego ćemo sva 4 dana ići tamo. Ja sam, dođem, vratim se ujutru, odspavam, onda opet idem kod majstora da bi mogao da se dovezem do Novog Sada to veče, pa nema šta njemu... Taj znači, Peugeot moraš bio, i u pit stop. To je bukvalno je bilo, Peugeot je viko, please kill me. I na kraju, znam da sam išao i u ovlašćeni servis, da su mi rekli, ne radimo taj model. On je imao neki kajiš koji se samo kod njega nešto lomi, stavlja, sve mu je bilo nakaradno. I onda sam taj auto batalio i onda sam imao fazu da se vozim taksijem. Ja mislim da sam sigurno jedno dva automobila pročerdao na taksi u tom periodu. E, onda kad sam počeo malo da zarađujem ozbiljnije, kupio sam Opel Corsu. Od majstora koji radi samo Opela, Corsa kao od popa. Pračka. A? Od popa? Pa mislim da radi samo Opela. A, samo Opela radi, nisam uopšte... Iskapirao. Da, ne, nego pokušavam da se setim da nešto nisam preskočio, ali tad sam prvi put seo auto koji ispravan, sve mu radi, kupio sam ga, prešao, ne znam, 50.000 kilometara, to mi je bilo, wow, uspeo sam u životu i tad sam shvatio bolje skupiti pare i kupiti kršten auto nego krpiti nešto ako baš ne moraš. I tog sam vozio Opel Corsu 1-2 je bio. Vidi, išli smo, žena tada je bila samo devojka, išli smo i do Grčke i do Slovenije, obišli smo sve, nije me izdao. E, onda sam seo, onda dolazi 2011. i sedam u Fokusa. A, dobro, dakle, to je taj stigli smo put. I evo sad C-Max, tako da sam ti ceo istorija svoje vožnje, preskočio sam bicikle, trotinete i ta pomoćna vozila. Dobro, ali svako možemo da kažemo da imaš dug vozački staž. Da. I, ajde kažem, staž i sa majstorima, i sa ovlašenim majstorima, i ovim majstorima, tako dalje. Sad, interesuje me tvoj generalno utisak. Kakvi smo mi kao vozači, kakvi smo kao pešaci, a kakvi smo kada menjamo ta dva dresa? To je dobro pitanje. Evo, ajde prvo da vidimo kakvi smo kakav nam je odnos prema vožnji. Ja sam gledao svuda, ima i ludaka i svuda hoće malo, Italijani isto temperamentno voze i sve na sirenu, ali nisu agresivni. Kod nas je ta agresija dostigla jedan opak nivo.
pričali smo pre snimanja ovog šta je moj kolega Marko Stepanović i tvoj drugar prošao na drumu tu blizu Beograda, znači ljudi doživljavaju da su oni u oktagonu MMA borci, verovatno za volanom, isterujući neku pravdu, ti si mene isekao, bio sam, video sam reto tu kod mene na Voždovcu, gde ljudi, ono, znaš, došlo je do nekog konflikta, ne samo, ovaj se vraća polukružno, pravi, juri ga, svađaju se, hoće se bije, potežu se neke štangle, i recimo odnos, ono što možda najbolje govori o nama kao vozačima i kao pešacima, jeste odnos na pešačkom prelazu. Recimo u Sloveniji, meni dragoj, tamo pešak dosta hrabro zakorači jer zna da ti moraš da staneš, ne gledajući da li si ti stao. I to je meni fascinantno. Znači ovde, i ja onda recimo provedem 10 dana u Sloveniji, dođem ovde i u Jerkoviću na pešačkom, ja sad stanem, tu je starija gospođa, čeka da pređe, a ona mi ovako pokazuje, ajde bre, siso, vozi bre, razumiješ? To su takozvani pešaci saobraćajci. Ja sam ponekad u toj ulozi kada kao, ajde, prođi ti pa ću ja posle, zato što vidim šta dolazi za njega. Sve je meni jasno, ja to, ali nekako, ili onaj moment gde ako staneš na pešački ti se zahvaljuju. Da, i to se dešava. Znaš, kao hvala ti što si stao, jer nisi me zgazio. Imaju uglavnom traumatične iskustva. I nešto još postoji, ako si u automobilu koji je nešto veći ili nešto skuplji, znaš, što je kod nas jako bitna i cena i veličina, imaju običaj da ubrzavaju preko pešačkog prelaza, kada već započnu prelazak, da ubrzavaju, jer kao, ko zna ko je. Ja mislim da je to neka malo navučena trauma. Ti znaš da ja često sam za volanom nekog drugog automobila i to prevećujem kada neki skuplji, možda i crnji, automobil i malo je veći, zakorači pešak, ja stanem, zakorači pešak, nekako se ubrza kao samo da... A to je, da, to je odlika da... sirotinje zapravo. Mislim da je to moment... tužno zapravo, da su navučeni neki strah, jer ti ne znaš ko je u tom vozilu, možda će nervozan, da pripuca, da. Možda neko nervozan. Ne, kažem, i ta osobina da ono što skuplji auto, to znači da je vozač, ono, i što je džipastiji, to već znači da si ti za izbjegavanje. Zatamljena stakla, mala registracija, beži, taj može. Da, to su stereotipi, zato što neko bi to nazvao, ja to sam to par puta u privatnom ovakvom razgovoru mogu da kažem, da to ima veze sa podaničkim mentalitetom, a to je da se možeš sociološku studiju da napraviš između toga da li se voziš u jugu ili u Mercedesu S-klasi. Da istu deonicu pređemo, šta ti se dešava kada voziš. Tako je, manji auto, manji tako auto. Je, ti ni ne gledaš ko je vozač, ajde bre, ili ono, ako je žensko za volanom, znaš, taj odnos, čovječe, ne maltretira je dobro. Znaš, taj milisekund koji ćeš da ono, oprosti majkom u saobraćaju, si nisi na redu. Mislim, živa je stvar i svi učestvujemo u tome i, kao što rekao smo na početku, ako kasniš negde strašno, vratno nisi krenuo na vreme, ali tako? Ima i toga, kaže, nije se on usro što je WC daleko nego što nije pošao na vreme. Upravo tako. Kaže, narodna stara. Tako je. E sad, da li kao pešak imaš, malo si načeo tu priču, dođeš posle boravka u Sloveniji i onda u Jerkoviću, sad si ispričao priču kada si ti za volanom, pa vidi, ali kada si ti na zebri... Odmeravam, znači da zakoračim, gledam, ako sad taj vozi već 80 u naseljenom mestu, ne bi ja baš izletao da se uznam da su mu kočnice ispravne, tu sačekam, ali u principu pešački je, znaš, tu, desilo mi se skoro, bila je neka kiša u Vojvode stepe, sam bio... I parkirao sam se, prelazim na pešačkom, BMW je neki projurio, pa nije ispod 80 na sat, sigurno. Znači tu je stanica tramvajska, pešački je prelaz, retrovizor mi je bio bliže nego ovaj mikrofon. Tu sam onako, znači nisam stigao ni da odreagujem, on je proleteo. I kad sam prelazio kontra, vraćao se na drugu stranu, žena neka videla me, jedva je stala. Da kažem, aman, pešačka, ono kao, sorry. Ja ne znam, znaš, da li se ne vidi pešačka, o čemu se ne, radi, kiša da je. Da, kada je smanjena vidljivost, ajde da kažem, postoji neko delimično opravdanje za vozače, zato što nisu uvijek idealni uslovi, ali postoje ti neki pešački prelazi. Onda malo sporije voziš. Konkretno stepe je urađena i sada ima po sredini, ili tako, tramvajske šine, pa su ove staze sa strane malo bolje. I ljudi, i malo je li uzbrdo, nizbrdo, ljudi imaju običaj da voze brže nego što to zakon uopšte dozvoljava. Mislim, generalno 50 je u gradu i mi smo svi kao, ma deću sam da vozim 50, a zapravo to ima jako veze sa zaustavnim putem i sa šansom pešaka da preživi. Da. I ako poredimo recimo sa Slovenijom, ono što sam primetio da na tim nekim magistralnim putevima, kao i kod nas je recimo ograničenje na takvim putevima, ne znam, 40-50, kod njih je 70, pa čak negde i 80. Jer vidiš da, prosto, znači, nije da i oni, kod nas je malo to kao i
Ne, pazi, u naseljenom je 50, u zoni škole 30, a u magistralni su 80. Kod nas, jel? Tako je, tako. Aha, onda tako si da i kod njih. U Nemačkoj, recimo, imaš to, kad se isključiš sa autoputa je 100. Na tim ovaj prelaznim saobraćajnicama to je potpuno okej, okay, zato što je takav kvalitet puta. To je isto pitanje, znaš, ako su rupe, evo, išao sam skoro za Bajinu Baštu, pa je, imao sam nastup, zatvoren je izlaz sa Miloša Velikog ka Valjevu, pa moraš ranije na Ub da izađeš, ako se tu desi da ne izađeš, onda moraš Preljina, i mene je GPS dušmanski odveo preko Divčibara i jednim putem za koje mi kažu dobri ljudi iz Bajine Bašte da niko od njih, a imaju tu negde 40 godina, nikad nisu prošli tuda. Taj put ide i u jednom momentu prestaje asfalt, a krivine su onako jezive. Čekaj. Ne pričamo o Debelom brdu. Ne pričamo o Debelom brdu. Debelo brdo je pravi put za Bajinu Baštu. Ne. Ja sam išao nekim stazama koji, kažem ti, preko Divčibara. Šta ćeš na Divčibarama? Uglavnom, pomislio sam, čekaj, okej, razumem zašto niste nikad prošli, jer tu puta nema, ali ne razumem zašto taj deo nije sređen za sve te godine. Išli biste da ima, je li tako? Nekom bi značio i taj put. Tako da to što možeš da doživiš, jedno mi se u Makedoniji desio jedan, evo kad smo kod duhovitih smešnih momenata, treba da idem za, ne znam da li su Kočani ili... moguće da su Kočani, ajde da kažemo. I kad smo kod Pirinča. Kad smo kod, da. Kaže, vidi, ideš, tu si na autoput, ama poslije go nema autoput. To je autopat. Da, autopat. Kako mi kaže, nema ga. Nestane. Kako može da nestane, druže, autoput? Šta se pojavljuje umjesto njega? I stvarno, radovi su neki, ide autoput, nema ništa sad, kao pazi sad, odjednom, nije makadam, znaš, kao fali jedno 800 metara tog puta i kao, aha, dobro, to je, nadam se, zakrpljeno od tada, ali imaš i te momente da si na autoputu da očekuješ, znaš, kao u Slavoniji kad uletiš u maglu iz vedrog neba i odjednom pališ sva četiri, moliš Boga da i ovaj... Inače, Slavonija, kad pominješ Slavoniju, prosto to je najdosadnija deonica puta kada se ide ka Zagrebu ili Ljubljani, ili ka Italiji, jel tako? Pa i delujem Austriji, gde si već krenuo. Tu je nešto dosadno, zato što ravno nego što se rekao, promene četirigodišnje doba. Zato što ponekad može da se desi, jer od nevremena koje sam imao prilike da osetim u putu, tu sam najgore stvari doživljavao. Da vidiš da padaju negde neke grane, da vetar opiski udaraju munje sa strane tamo. Ima, ja sam uglavnom to sa maglom kuburio. Zato što je ravnica, to je zapravo nastavak Srema, to je takođe Srem. Panonsko more. Srem, Baranje i sve ostalo. I onda, pošto je ravno, ovamo ti je Sava, tamo malo dalje, jeli, i Dunav, hoće da se desi ta izbaglica, odnosno bude vrlo... E, i onda, znaš, tako da oprez kad si za volanom, generalno, mora da postoji. Znaš, ne možeš umoran da sediš. Jednom sam odvalio sebi na fokusu, bili su radovi neki na putu, pa znaš, one crvene što stavljaju... I jedno, dve, tri su bile malo više pomerene, od retrovizor. Ceo? Trenutak, da, ceo. Trenutak nepažnje, tad sam bio pod kaskom, pa je to njih koštalo. To ste, to ja sam imao učešće u šteti 50 vrića, znaš, tako da... Dobro, pošto original retrovizor, odnosno... Košta, vrlo razredu. Košta. Mislim da je tad bilo 150 evra, auto bio relativno nov, stari, jednu godinu dana, tako da šta ćeš, znaš, oprez. Za Nissan Pathfinder, recimo, 56.000 dinara pre par godina, nemoj da me pitaš kako znam. Retrovizor? Da. Original sa grejanjem i sa podešavanjem stakala i tako da. Tako da, dešava se. Dobro, načeli smo tu, kada da kažem, smešno stranu vožnje, neke anegdote. Pomenuo si to da kad ne stane autopat, dakle, posle toga nema sreken pat. Tako je, posle toga... Šta bi bilo... Posle toga ide, ako lumram ili zaginam... Da, to ne mogu da me žaliti. Šta bi bila najsmešnija situacija u vožnji da nisi bio ti za volanom, ili možda i najopasnija? Znaš šta, evo... Je bilo situacija da si bio... Da si se preznojio... Da sam video nešto ovako, s obzirom da sam kao i ti puno na drumu, nema čega se nisam nagledao od duha Hamletovog oca do automobila koji, recimo, u poslednje 2-3 godine sigurno sam video nekoliko automobila koji gore. Prošle godine krenuli... Išlo se u Crnogoru, išlo se. Da. Ne, ovo je bio slučaj baš negde posle Mladenovca, na primer, negde. Na autoputu, gori auto, putnici su tu pored, vidim... Posle se ispostavilo da je to bilo od vrućine, da se nešto... Prokuvao i tako dalje. Ja sam teo sad da te pitam, iako će dobar deo ljudi da me zamrzi, je li bio francuski proizvodnje? Zapravo nije, mislim da je...
Ne, nije bio francuske proizvodnje, mislim da je nemačke proizvodnje bio. Verovo ili ne? Ne, nije dešao se. Da, ja sam naravno pomislio da je bio neki incident, da neko... Dešao se, naravno, ovo je naravno bila šala, zato što ono što se desilo po otvaranju deonice autoputa Princeza Ksenija u Crnoj Gori, da onih prvih 7, 11, 15, koji su se zapalili, su bili sve Francuzi. Mm-hmm. Mi smo pitali i drugare servisere šta bi moglo da bude, pa je otprilike zapušen DPF, vraća, povišao se temperaturu u motoru. On sam ja to otišao da uradim sa mojim autom, pa sam dobio dosta komentara, e, išao si se ispravnim, šta sad hoćeš? Kao, otprilike da, trebalo se zapaliti. Da, dosta zanimljivo da ne ispravan auto hoće da nešto napravi neku štetu, jedan koncept. Zapravo se radi o jako, jako velikom usponu. Ide se sa 0 metara nadmorske visine maltene, ide se na 1000 i nešto i onda to nije baš najsrećnije za neispravan. Da, to su neki momenti bili, da ne pričam ovo, mislim, malo toga je meni smešno kad vidim, znaš, da neko, koliko god da je nešto možda, radio sam svojevremeno, pominjali smo onaj serijal Sulude Vožnje. Pa sam upravo teo da te pitam. Dakle, za ljude koji su gledali, evo, to je čovjek, prepoznat ćete mu svakako glas, da. Za ljude koji nisu gledali, radi se o smešnim i čudnim zapravo snimcima u kojima niko nije stradao, je, uglavnom sa teritorije Rusije. Pa, generalno tu onako Rusija, Ukrajina, Poljska, Bugarska, ima raznih teritorija, ovako da kažem. Nekako taj istočni deo. Istočni deo, ono, slovenska braća, ajde, ne znam, da. Ali vidi, tu... Znaš kako, ja sam dugo mislio da Italijani voze, ok, kao znaju oni da voze. Onda sam gledao neke snimke tu sa slovenačkih autoputeva gde Italijani, kao bio sam, majko mila, šta se ovde dešava? E, te sulude vožnje, ja sam, dakle, ko zna, pozemljivao glas. Televizijski format koji je bio na, podsjetim, B92 i... B92 i na prvoj. Ok. Ne znam, to je posle preraslo, jedna sezona se zvala Idiot TV, gde nisu samo bili saobraćaj, ali uglavnom su saobraćajni prekršaj i nezgode, gde kad gledaš šta je sve, uglavnom su ove dash kamere, odatle imamo te vide, pa i negde sa strane, sa puta, stvarno se zapitaš šta je ovome bilo u glavi, čovječe. Taj ima vozačku dozvolu, kako je on došao na ideju, kako je, ne znam, zašto je ovde ubrzo, zašto je ovde usporio, to je taj moment koji... I sad, smešno ti je kad ti gledaš sa strane, ali zamisli da si u tom momentu da ti se prevrće auto pored tebe, ne znaš da li ide ka tebi, šta će da se desi, šta sve može da izleti, znaš, prolaziš negde pa je odron, pa sad vidiš, pogotovo po Srbiji sam vidio, evo baš to na povratku iz Bajine Bašte, znaš, vidiš to neko kamenje je na putu, možda je to palo pre pola sata, pre pola minuta, gde si ti mogao da fasuješ taj kamen, da skreneš. To zna da bude, recimo, ovamo, kako se zove, prema Kladovu, kad se ide Đerdanskom klisurom, ako je kišni period godine, čovjek mora bude jako oprezan, kao kad se putuje generalno i tamo Zlatibor, Zlatar i tako dalje, mada postoje te zaštitne mreže, ali može da te znenadi iza ugla. Zato kažem, malo toga mi je smešno u saobraćaju, znaš, okej, ako neko nije izašao s parkinga, pa je tu, sad ga se smijemo, ali ovako, za volanom, trudi se i ono, znaš, kao drugari se voze, pa kao sviraju jedan drugom, ugrožavaš i ove bre ostale oko sebe, nema mi sviraš ništa, vozi, ćuti, ko ti dade dozvolu. Pošto si stand-up komičar, vrlo talentovan i vrlo duhovit. Dobro, ne preteruj se. Vrlo malo Serdara Vojvoda, sad ti meni reci, što ti ovo divno vodiš. E, vidi, ja stvarno, a moram priznati, ja sam ti to rekao kad smo se vidjeli, ovo što sam gledao što radiš sa polovnim automobilima, baš dok sam gledao to šta bi mogao da kupim, da li će to biti Ford ili neće, dopalo mi se, to je to. Znači, sa merom dobijem informacije, malo je i duhovito, ajde da kažem, ne preterano, ali to je to, znači to tako treba da izgleda, tako da eto. Završili smo ove Serdare Vojvoda deo, oficijalni. Ja sam te pitam, budući da se baviš stand-upom, i vožnje jeste nešto što, i saobraćaj, jeste nešto što nas vezuje, odnosno svi učestvujemo u tome. Da li imaš uopšte neki takav bit u svom nastupu? Sad ovako da se i kako setim... ljudi reaguju na to? Pa dobro, svi su vozači, znači manje više tema poznata svima. Viš da ne možda nađeš nigde parking, znači nema ko ne vozi danas. Da. Nemam trenutno sad ovako kad razmišljam, nemam nešto, imao sam u ranijim fazama, nekako provuče se uvek vožnja i vožnja je uvek tema. Hoću da kažem, svi nekako mislimo da smo dobri vozači. Slabo ko kaže, pa ja ne vozim baš nešto. Oni koji ne voze baš nešto, oni retko onda i sedaju. Taj će da kaže, taj koji kaže da ne vozi baš nešto, reći položio sam juče. Već sutra će reći, ja sam ti iskusan vozač od petka, druže. to se navozalo. Da, svi znaju sve.
Znači, mi smo vozači, selektori, ovaj, političari, nema šta nam, zašta nas Bog nije dao. Ja sam jednom prilikom, ovaj, kako su nastavili na Gazeli one u razdelnu, razdelne blende, da prosto ne vidi se tek tako, s jedne strane radi se o mostu Gazele, ali tako u Beogradu. Slučajno sam pričao sa jednim saobraćajcem koji kaže, idem, začas je imao neko, nije bilo čukanje, ali nešto bilo sitno, vratio se čovjek prilično brzo. Ja pitam je li gužva sada na Gazeli, zato što je bilo na trenutak zaustavljanje saobraćaja. On kaže, mnogo je manja od kako postoje ove blende, jer malo slabije video iz suprotnog smera, jer ovo je, kaže, jedina zemlja sa 5 miliona saobraćajnih veštaka. Da, bravo, tako je, 5 miliona saobraćajnih veštaka. I 6,5 miliona fudbalskih selektora. To je sve tačno. Znaš, tako da svako zna da ti kaže, to je isto neverovatno kad kažeš nekom da imaš problem ovaj neki sa kolima, svako zna šta je. Naravno. Znaš, i onda dođeš kod majstora, isto ko ja što dođem i kažem, mislim da mi ovo, kaže, dobro, oni pogledaju, kaže, nije ništa od toga. Dobro, što sam ja davao dijagnozu? Daj, kaži šta, koji su simptomi, znaš, kad kod lekara kad dođeš, znaš, dođe dete, kaže, mi smo mu davali antibiotike poslednjih 20 dana, međutim, nije pomoglo. A što ste mu davali antibiotike? Ko mi je rekao? Prije, ja sam nekako zaključio to isto, moja drugarica koja je frizerka, ona je imala, pa njeno dete, čekaj bre. Ne, upravo to, i pomenuo si nešto ranije u nešom razgovoru ovaj, ko ti ovo radio. Da, to je čuvena, da. Ali ona, dakle, stoji iza, iza zubare. Nebitno je da li je zinula, Hauber se zino... Bilo šta ti. Da ti otvara, da, bilo šta da ti otvara. Ko ti ovo radio? A nekad ne mora ni da otvara, možda dođe parketar. Ko ti ovo radio? To bi bilo zanimljivo, razumeš. To treba staviti na zastavu, po meni. Dakle, da imamo to kao slogan nacionalni. Ko ti ovo radio? Ili da, ne, znaš, zovu te dete problematično u školi, pa ti razredni kaže, ko ti ovo radio? Šta je bro, kakva je ovo genetika, prijatelju? Ok, teo sam ovaj, da te pitam još jednu stvar pre nego što ovaj, proglasim kraj, jedino ako imaš još nešto ovaj, da, o čemu si hteo da razgovaramo. Eto, ja uživam u razgovoru s tobom. Takođe. Neka vrsta poruke za mlade vozače. I za mlade učesnik koji saobraćaju, sad imamo i trotinendžije i biciklisti i tako dalje, a upravo na liniji ovoga da mi sve negde znamo. Ja sam recimo moje deci rekao i imam običaj to da kažem, onda kada pomisliš da kao, još šta sad ja ovo dobro vozim, ja sam ovo kao znam, tada je najopasnije. Jer tada krećeš da se opuštaš i kao postaješ da budeš malo opušteniji. Vidi, šta bi bila tvoja poruka? Negde sam davno pročitao da tek kad pređeš 10.000 kilometara možeš da kažeš da si vozač. Znači, to je ono osnovni paket. Osnovno, dobro. Ovaj, to naravno podrazumeva 10.000 km kombinovane vožnje. Ne sad izađeš na autoput, spičiš ga do Mongolije i kao sad si ti vozač, nisi. Ali ovaj, potrebno je iskustvo. Moj sin isto jako voli vožnju, išli smo i na karting da oseti to. Aha, znači to je sad drugačije malo. On jedva čeka da položi ovaj, taj vozački ispit. Daleko je, boga mi, jedno sigurno 6-7 godina od toga, ali je stalno taj razgovor, vidi, sine, moraš, mladi ljudi imaju tu potrebu da malo, nemojte, deco, da divljate, ovaj, pogotovo, znaš, ako dobiju od roditelja ili možda i kupe, ne znam, ima sad ovih TikTokera, zvezda Instagrama koji mogu sebi da priušte i privatni avion, a ne auto, ovaj, znaš, jaka konjaža kubikaža, povučete, daj, ajde, idemo, nemojte, znači, poštujte ograničenja, ima zašto je to postavljeno, eto. Jasno, ti si rekao negde na početku da ti je rečeno da ti je pokojni otac rekao kada voziš automobil, kada sedeš u auto, da si jednom nogom faktički... Ne čale, nego instruktor vožnje, ovaj kum. On je kao neko koje, zapravo mi je to bilo strašnije, ajde, od čaleta i očekuješ takvu rečenicu, ali od čovjeka koji te uči vožnju, kaže, vidi sine, ovo ti je... U svakom momentu moraš da budeš pribran, svestan, jer ti vodiš računa o sebi, ali i o drugim učesnicima. Znači, ne znaš ti ko je pored tebe. Upravo tako. Ja, meni je otac rekao, ovaj, ti sad u ovom trenutku imaš pištolj koji je uperen u sve pravce. E, bravo. A zapravo je Mirko Alvirović, pokojni, rekao davno, vožnje je skup predviđenja događaja. Dakle, vožnje je skup predviđenja događaja i prosto moraš da to rangiraš i da pratiš gde je šta i sve vreme da budeš apsolutno prisutan zato što ne odgovaraš samo za sebe. Naravno. Kao što i sa druge strane može dođe neko ugrožavanje ako si ti bio potpuno po PS-u. Pa tako je, vidim, sva moja iskustva o čukanju u saobraćaju ovaj, su bila, nisu mojom krivicom, gospođa u Jagoru, ovaj, mislim da nisam imao drugo. Udarila me jednom, devojka jedna ovaj, na semaforu nije zakočila, znači isto je bila varijanta, ode branik. Ajde, i to se dešava. Ove, mladi ljudi, neiskusni, morate malo da
pametnije, pamet u glavu, što bi rekli stariji. Primeći mi ovdje jedan obrazac. Dva si sudara pomenuo, dva je bilo pun gas kad tebi izgleda i privlačiš. Da, ne, ne znam. Sad sam počeo, znaš, ako je to ono, kakve su ti misli, život ti je odličan. Ove, ali se uzdam u to da, znaš, sad Luisa Hay, negde sam pročitao, ona je bila u fazonu, ja imam to, vrti mantru, svi vozači oko mene su dobri, svi su pametni, svi dobro voze, pa valjda i to privlači onda takve učesnike u saobraćaju. Kako zračiš, tako privlačiš, je li to? Ima i toga. Ima, mnogo, mnogo je do toga. Dakle, manifestuješ. Manifestuješ, tako je. Tako. Dobro. Odlično. Srđane, da ti ne uzmem previše vremena, hvala ti. Mislim da smo se lepo ispričali. Hvala, Makso, tebi. Hvala gledaocima tvojim, sponzorima. Drago mi je da i vodiš ovaj podcast, da to lepo ide. I prosto širite neku svest o tome, za volanom nije baš sve pesma. Trudimo se, ovaj, i hvala ti još jednom tim lepim rečima, dakle, malo struka, malo ozbiljne teme, malo da se nasmejemo. Malo struka, malo kuka. Malo struka, bez motike. To. A mi se vidimo na drumu. Tako je, drug na drumu. Hvala ti još jednom, Srđane. Živio. Hvala i vama na slušanju, ovo je bila još jedna epizoda podcasta Autopriče na YouTube kanalu Polovnih automobila i na svim audio platformama. Kao što znate, ovaj podcast realizujemo uz pomoć G-Drive-a, koji je premium gorivo koje nastaje po najvišim tehnološkim standardima, poboljšava performanse vašeg automobila, poboljšava njegovu snagu i, kao što znate, štiti sisteme za gorivo. Da ne zaboravimo, čuvenu odjavu, like, share i subscribe. Hvala.